Tema jutra, naš gost ovog jutra je predsjednik Vlade Republike Srbije, Miloš Vučević. Dobro jutro i hvala. Dobro jutro, dobar dan. Hvala što ste došli u našu emisiju. Evo večeras u ponoć, počinje izborna tišina, kraj kampanje. Kako ste zadovoljni kampanjom do sada? Kako se čini atmosfera u kojoj se odvijaju ovi izbori? Mnogo je bilo priča o bojkotu, pa na kraju se vidi da ga nema, da je to lažna priča. Bilo je neke specifičnosti ove kampanje, pre svega iz činjenice da je opozicija nakon raspisivanja izbora za neke lokalne samouprave, pre svega za grad Beograd, insistirala da dođe do objedinjavanja izbora i u drugim lokalnim samoupravama sa tim datumom i da se izvrše određene zakonske izmene. I sada ne ponavljam se ono što nam se dešavalo. Što je dovelo do nešto kraće, a rekao bi time i intenzivnije kampanje za ove lokalne izbore. Plus smo imali, za mene i dalje nejasno, nema to mnogo smisla, ovo što je opozicija tražila oko zabrane promene prebivališta u određenom vremenskom periodu pre izbora koje dolaze, pa onda su sami imali probleme sa svojim kandidatima koji su kršili ta pravila koje su sami postavili. Kandidati za odbornike nisu došli fantomi. Da, potpuno besmisleno. Potakli se u svoje liste. Evo, to smo sve, da kažem, uradili i prihvatili, govorim sad u kontekstu i vladajuće stranke koje ja predstavljam Srpske napredne stranke, ali i svih stranaka koje čine ovaj objedinjenje, taj front Aleksandar Vučić, Srbija sutra, u cilju da se pokaže jedna odgovornost prema društvu i zajednici, da pokažemo da interesi i nijedne stranke ili jedna lista ne mogu biti iznad interesa države, a interes države je da postoji dijalog između stranaka i da postoji smirivanje u društvu i državi. Uvek razmišljate posle kampanje da li ste mogli još nešto više da uradite, da li ste još nego mogli da pozovete, kontaktirate neko mesto da obiđete, da možda uputite jasnije poruke. To je uvek za nas koji smo deo kampanje. Pa jeste, uvek je. Da li ste mogli nešto više, uvek vjerovatno jeste. Ali dobro, mogu kažem da mi smo s jedne strane na liste Aleksandar Vučić imali hendikep predsednik države kao nosilac cele te političke platforme. Mi se toga ne stidimo i ne krijemo. Mi se našeg lidera i lidera naše države ne stidimo. Naprotiv, smo ponosni što je on, da kažem, ta ličnost koja objedinjava različite političke stranke, ali kojima je svima Srbija iznad pojedinačnih interesa i, naravno, ljubav prema našim gradovima i opštinama. Imali smo ga dosta odsutnog zbog ove borbe u Ujedinjenim nacijama, političke borbe, bitke. Nisam pogrešio kad kažem borbe. I za dostojanstvo našeg naroda i za odbranu nacionalnih interesa, interesa naše države. To je sigurno jedan hendikep. Za neke su bitije bile cevi, komunalije i ostalo. S druge strane, ta tema ili te teme koje su bile prilično dominantne su iznad tema lokalnih izbora ili izbora generalno, mislim. Ovi izbori su svakako lokalni i lokalni izbori su bitni jer ljudi određuju i odlučuju šta je sudbina njihovih gradova i opština narednih 4 godine, kako će biti grejanje, da li će biti dobro vodosnabdevanje, šta će raditi sa otpadom, kakav je javni prevoz, da li ima dovoljno mesta u obdaništima, sve su to teme koje su veoma bitne, ali ovi izbori po karakteru imaju i nacionalni značaj. Gotovo 2/3 Srbije će glasiti. Imate Beograd, Novi Sad, Niš, Užice, Čačak, Valjevo, Požarevac, gotovo cela Vojvodina, osim dve opštine. Znači, veliki broj lokalnih samouprava izlaze na izbore, dovoljno je 4 najveća grada. Tako da izbori, pored tog lokalnog značaja, imaju i nacionalni značaj. I ja samo molim da svi ljudi dobro razmisle, naravno pre svega da izađu na biralište 2. juna u nedelju, i dobro razmisle kome daju poverenje, kome veruju da je odgovoran i sposoban da vodi, da odgovara pre svega za rezultate u njihovim lokalnim sredinama. Mislim, to nisu ove igre i neke stvari koje su prosto za testiranje, nego su plod, trebaju da budu plod mudrih odluka i racionalnog pristupa. Niti su gradovi i opština, posebno ne država, igračka, pa da nekom date malo da se proigra i zaigra, pa da vidite da li on to zna ili ne zna, pa razbije, pa vi posle kupujete ili popravljate tu igračku. Ali niti su izbori igra, pa malo da se inatite ili da ne znam, malo da probate nešto drugo, 5-7, onda vidite da to baš ne ide. Ali samo da znate, ne da ste promašali 4 godine, nego ste i duži vremenski period promašali, treba popraviti to stanje koje
propušteno, da ne kažem upropašteno. Imali smo prilike da se uverimo, mislim da su svi imali prilike da se pokažu i dokažu kakvi su na delu. Mislim da građani imaju vrlo jasnu sliku ko šta može i pre svega kakvu politiku ima. Ono što mi je zamerka što se tiče same kampanje, naša lista Aleksandar Vučić, Srbija sutra, je imala jedan hendikep, nije imala s kim da raspravlja o programima i razgovara o programima. E, to se htio da vas pitam, šta su programi? Ekspo bi trebalo otkazati, kaže Saomen Orović. Kada smo pričali o Srebrenici, oni su rekli nije bitna Srebrenica, bitna je kanalizacija. Kada smo došli pričamo o kanalizaciji, oni su rekli mi mrzimo Vučića. Nema nikakvog smisla u tome što rade, osim da oni imaju opijenost jednom željom da dođu na vlast, zasednu u fotelje ili se domognu. Ali bez nekih konkretnih rešenja, bez programa, evo, pomenuo je Sarapa, ukinuti Ekspo projekat. Pa za metro nemaju rešenja, nemaju za Ekspo. Oni za Ekspo nisu ni trojica, gledao sam kad su bili sa Sinišom u tom TV duelu. Niko od njih nije decidno rekao šta radi s Ekspom. Jedan je rekao da bi on ukinuo Ekspo. A ova dvojica su... Otkazati, kaže gospodin Marović. Znači, zaustavite razvoj grada. Ovi u Novom Sadu su protiv mostova, a ovi u Nišu, ne znam, neće izmeštanje pruge iz Nišu. Niti nude rešenje kako to da se uradi. Neverovatno, da. Niti Užicu. A u Užicu imate situaciju da oni koji su smislili projekat deponije su danas protiv deponije. O, nomad smislili projekat deponije. Pa bili promoteri te priče. Nasleđen problem, a onda ti koji su vam napravili problem protestuju zbog tog problema. E sad moram da vas pitam, gospodine Vučeviću, u čitavom ovom Glematijasu imamo i ne sada već samo medijske natpise, već i dokaze i činjenice o tome kako stižu pare iz inostranstva u ovoj kampanji. 40.000 evra za Čačak, za neki projekat žardinjere. Kaže, para stiže kao nikad do sada. I sve ja mislim da se stranci mnogo više mešaju nego što vi imate percepciju. I opet, njihove institucije, agencije, kako god se oni to formalno pravno nazivali, opet su instruktori, učitelji raznih opozicijalnih lista, ne samo ovih iz nasilja, ili kako se ove zovu, sve ove, bivša demokratska stranka razjedinjena, pa nešto kao navodno ujedinjena, svi ti žuti zajedno, žuto-zeleni, ali imate i nemali angažman stranaca da finansiraju, podržavaju, vrše obuke takozvani grupa, lokalni grupa građana, znači tih, da kažem, lokalno zamaskirani priča koje su identične kao što je ova Đilasova i ova priča Save Manoloviće. Sve o Savu Manoloviću videli ste ga, direktno Amerikanci finansiraju, to se ni ne krije. I vi kad to kažete, oni se još naljute što otkrivate njihove izvore finansiranja. Pa građani imaju pravo da znaju i mora da se zna koliko ga finansira. I odakle pare. I kakav je interes... I zašto se taj novac koristi? I kakav je interes da neka fondacija iz Nemačke ili Sjedinjenih Država finansira neku listu na izborima u Srbiji? Zašto vi to radite? Takav je vaš interes da finansirate neku listu ili neku politiku? Gospodin Roč, na primjer, ili neko sličio toga. Zašto to radite? Možete da nam obe... Koji je vaš cilj da to radite? Vi sigurno niste humanitarna organizacija pa to da radite, nego imate očigledan politički interes. Vi investirate, vi politički investirate u nekoga, sad konkretno pričamo o Srbiji, očekujući naravno za uzvet da taj, ako bude izabran, nešto sprovodi. Ne sluša građane Srbije, nego sluša nekoga ko mu je pomagao, kad mu je... Ta pomoć je očigledno bila potrebna. Tako da građani Srbije moraju znaju, nema li broj lokalnih pokreta koji vam se navodno prikazuju kao isključivo lokalnog karaktera. Su i tekako finansirani iz inostranstva. Imamo smo primjer neke grupe iz Čačka, 40.000 evra su dobili od Nemaca, ako se ne varam. Imate jednu grupu građana u Novom Sadu, njih direktno jedna američka agencija vodi i daje im instruktažu svaki dan šta da radi. A vi mislite, to su neki lokalni, kako su humanitarci, kao ljudi iz kraja. Oni sve dirigovani od stranaca. Zato su sve prevare. Sve prevare koje tako se samo lepo upakuju da bi ljudima se delovalo da je to pitkije ili lepše za progutati. Ali ono što je nejasno, ovdje se govori o nekom deo opozicije, govori o bojkotu, a izlaze u opštinama, u nekim opštinama, u nekima ne, u nekim gradovima izlaze. Ma to niko ne zna, Sarapa, to Bog otac se možda zna. U jednom gradu bojkotuju, onda u opštinama u tom gradu ne bojkotuju. Onda na 50 km ne bojkotuju, na 27 km bojkotuju. Ko može da zna šta radi?
Pa smo se posvađali. Pa onda Marinika Tepeć kaže, nema šanse da pobedite što ste uopšte izašli na izbore. Pa onda Miloš Jovanović kaže jedno, pa ga Ćute napadne zbog toga. Pa potpuna konfuzija. Stvarno je teško ispratiti sve te. Ali Marinika ovde... Tepeć je vidio sam rekao da je uzaludno sve ovo što radne, da ne mogu da pobede nikako. Ni samo imamo radne. Najave blokade puteva u subotu i u nedelju. Imamo politika. Najave blokade puteva. Koje je svrha Mrzimo toga? Vučića, blokirat ćemo puteve, pohapsit ćemo, izustavit ćemo projekte. Eto, to vam je. To vam je politička konkurencija. O, to je politička konkurencija. Kako je to građansko hapšenje koje najavljuju? Čuli smo onog gospodina... Nema toga ništa, nemojte to da... Vladetu Jankovića koji kaže treba praviti incidente na biračkim mestima. Vladetu Janković prosto odiše jednom energijom i snagom i on sigurno može da pravi incidente na biračkim mestima. Šalu na stranu, neće niko praviti nikakve incidente. Izbori će biti održani u demokratskoj atmosferi. Građani će u ovim lokalnim samoupravama moći da biraju, gotovo 2/3 Srbije izlaze na birališta 2. juna, moći da biraju, biraju svoje predstavnike i odlučuju o sudbini svojih gradova. Ali, ponavljam, ti izbori imaju i nacionalni značaj, posebno u momentu kad nam se sve ovo dešava oko Srebrenice, oko Kosova i Metohije, nastavka pritiska na naš narod na Kosovo i Metohiji, velikih izazova s kojima se suočavamo, ali opet odlučnosti da sačuvamo državu i da sačuvamo naš narod. Ključni državni prioriteti su suverenitet, razvoj i mir. Sve je to ugroženo i kroz tenzije koje je stvorila ova rezolucija takozvanom genocidu u Srebrenici usvojena na nakaradan način, kao što svi kažu, i nezadovoljni su sponzori i nezadovoljni predlagači. I vidite kakav bes i koja sržba iz regiona stiže ka Srbiji, ka predsjedniku Vučiću. Evo, ustaše i džihadisti udarali po Vučiću. Javio se neki hrvatski politikolog Davor Đenero. Šta se sve nakotilo u regionu i na koji način sve govore o Srbiji. Pa onaj Konaković poziva Vučića da dođe sa srpskom zastavom ogrnut u Potočare. Pre toga kaže, takvoj Srbiji, takvom Vučiću ne treba dati poštovanje. Kako očuvati suverenitet, razvoj i mir sa takvim ljudima u okruženju? Baš ovo što ste spomenuli, suverenitet i mir, odnosno očuvanje nezavisnosti države, rekao bi i očuvanje našeg ili negovanje našeg slobodarskog duha. Sloboda je nešto što Srbi i svi građani Srbije najviše vole, najviše ljube. I okupio našu listu Aleksandar Vučić, Srbija sutra. To je nešto što je bio poziv na objedinjavanje stranaka koje u nekim stvarima imaju različite programe i različite ideje. Ali je Srbija iznad svih stranaka i kada je ugrožena nezavisnost, sloboda Srbije, kada je ugrožen opstanak našeg naroda, to je pozivno objedinjavanje svih onih kojima je Srbija iznad svakog partikularnog interesa, iznad stranačkog interesa. I zato smo objedinili listu i sa Srpskom naprednom strankom i Socijalističkom partijom Srbije, i Zavetnicima, i Radikalima, i SDPS-om, i Pokretom socijalista, i PUPS-om, i Zdravom Srbijom, i strankom gospodina Popovića. Znači, svi zajedno u jedan blok za državu, jedan blok za narod, da bi sačuvali upravo Srbije. Što se tiče isfrustriranosti u regionu, ja mislim da Aleksandar Vučić treba bude, ne kažem da je prijatno, svakako nije, ali treba bude ponosan što ga napadaju ustaše i džihadisti. Kogod je Srbin, treba bude ponosan kada vas napadnu ti srbomrci. Zašto? Pa zato što znači da su vas pod jedan roditelji dobro vaspitali, i po dva, da vodite odgovornu politiku prema Srbiji. Lepo rečeno. Čim vas oni napadaju, znači da vi dobro radite za Srbiju i za srpski narod. Prvi ste premijer iz Novog Sada. Prvi ste premijer iz Novog Sada, pa evo i vas napadaju i vašu porodicu sad u Novom Sadu pred ove izbore. A to su opet te grupe građana koje ovi finansiraju stranci, da vam kažem, pa onda oni ne znaju šta da rade, pa da napadamo porodicu. Pa dobro, znate šta, lakše nama koji smo u politici nego našim porodicama. Oni uvek teže to dožive i imaju uvek pitanje. Ali treba to ozbiljno shvatiti. Vidjeli smo Robert Fico, pucao je na njega čovjek koji je imao nevladinu organizaciju Slovačka protiv nasilja. Slažem se. I u jednom malom slovačkom mestu, u Slovačkoj, koju bi svi definisali kao verovatno i najmirniju ili jednu od najmirnijih, najsigurnijih država u Evropi i svetu, da vam kažem, pa se desi. Naravno, ne treba podcenjivati te stvari, ne treba se igrati, ali ja verujem da će Srbija nastaviti da ide ovim putem i verujem da će građani izabrati lokalne samouprave koje će se baviti problemima građana, a ne politikanstvom. Ja stvarno ne mislim da je dobro i za jedan grad da dođu ljudi koji bi zaustavili projekte
koje bi zaustavili razvoje tih gradova, koje bi se posvađali sa republičkom vladom, koje bi se posvađali sa drugim institucijama, koje bi se posvađali sami sa sobom, međusobno, možete misliti koliko su oni ujedinjeni na silu. Reformiranje vlasti bi bilo sažnjoko funkcija. Da dođe da neko vodi Beograd pa da zaustavi metro ili Expo. Ili zamislite da dođe neko da vodi Novi Sad, da neće mostove. Dobro. Ili da ne dozvoljava izgradnju hrama koji je posvećen žrtvama u Drugom svjetskom ratu. A oni su kandidovali i takve ideje. Ili da u Nišu dođe neka stranka koja ili neka grupa građana, već pokreti, kako god se oni tamo zvaju, koji neće moći da sprovedu ili neće hteti da urade izmeštanje pruge iz Niša, koja je ključni zahtev. Ali incident u Novom Sadu, paljenja srpske zastave i ostavljanja... Ali to su oni zapalili tradicionalnu zastavu Vojvodine. To je srpska zastava Vojvodine, kako je i nastala Vojvodina u Karlovcima 3. maja 1848. godine, po staro, po julijanskom kalendaru, 3. maja. Zamislite, oni tu zastupali. Ali to vam je sve jedan politika Dinka Gruhonjića, ove Ane Lalić, Bojan Pajtić je tu isto ideolog. Svi su oni okupljeni, samo se zamaskiraju. Ali zamislite, neki Brković, ide... tako? Ja, zamislite, stranka Miloša Ivanovića, koja ovde bojkotuje tamo, ne bojkotuje tamo, ide sa strankom ovog Brajana Brkovića i Nenada Čanka i svi. A da vam kažem, ja ne znam kakva su one opozicije, većina njih je bila samo u vlasti u gradu. Ovi iz DSS-a su bili u prvom mandatu sa mnom vode. Čanak je 8 godina bio, zna predsjednik Vučić, kad smo to pravili dogovor, nije nam trebala Liga Čankova za vlast u Novom Sadu, ali ajde da smirimo te, da kažem, tenzije u društvu, da pokažemo da smo odgovorni, da se napravi jedan širi gradski front, u frontu u smislu rješavanja problema građana. 8 godina bili samo. Ovi lažni monarhisti, ovi iz POKS-a koji su dokazali tako što znaju da iseku toplane. To ima. Oni ne stane im cela toplana. To su, kad su bili u koaliciji sa demokratom, oni su uspeli da, oni su mađioničani, njima nestane toplane. Kako nestane toplane? Oni dođu i oni ne grade toplane, oni seku toplane i nestanu toplane. Pa da, pa to su, oni su eksperti. Toliko im je bitna monarhija i Srbija, tu im je i prava ideologija. Oni su bili sa mnom 10 godina, mislim, sekli su toplanu kad su bili sa žutim, oni su sa stalno vlasti bili. E, oni, sad sam pesite, znači oni su svi zajedno 10, 8, 4 godine bili sa nama u vlasti, pričamo o Novom Sadu, a onda oni kažu da se zaustavi propadanje Novog Sada. Pa čekajte, ako je propadao Novi Sad, onda ste vi učestvali u tome. Pa ste vi tu radili. Ali ili nije propadao, ja mislim da nije propadao, nego da je napredovao. Smo uz podršku predsjednika Vučića, vlade Srbije, zajedno i sa pokrajinskom vladom od 2016. doneli mnogo investicija, 10 fabrika, u Niš je stiglo 10 fabrika. Pogledajte Beograd kako danas izgleda. Beograd je krenuo da gradi metro, to je nešto o čemu se priča. Sanjalo mašto. I vi sad imate ljude koji su potpuno neodgovorni, koji sebe kandiduju bez bilo kakve ideje, šta rade sa oko metroa, osim što kažu da im se nešto ne dopada, ne sviđa ili da nekog mrzi. Ruta im se ne sviđa. Pa, slušajte, nije ruta odredio niko da tako što je sedeo pa crto na papiru, nego je struka rekla. Pa to nije, kao i most, pa mislite da stvarno neko političar kaže, evo ovuda ide most. Ne nego urbaniste, planeri, arhitekte, ljudi koji se bave razvojem grada, države, regiona, oni vam kažu, ovo je lokacija, ovo je projekcija. A to je za stručnu polemiku, ne za političku. A zato onda neko ko nema 3 razreda osnovne škole, ili ne znam, on je stručnjak za opšta mesta, ni za što je stručnjak, onda on se razume u ekologiju, on je freelancer, on je kod poljoprivrednika u protestima, on se razume oko Kosova, on zna da li genocid u Srbiji. Oni su sve razumeju. I neobično imaju mnogo vremena da se bave svuda i svime. Ja ne znam da oni ne idu na posao niko nigde, nemaju nikakve odgovornosti, ne idu u škole, ne idu na fakultete, nemaju radna mesta, a vidim da žive pristojno. Od čega? I onda se pitam, naravno, čega. A onda nas vratno... Od ovih nevladinih organizacija. 3 mandata. Da sad građani samo pripreme i razumeju da izbori, ponavljam, nisu igra. I gradovi, država nisu igračka da nekom date pa da samo malo dokazuje ili pokazuje pa da vam to pokvari. Pa onda opet i ovo na novo. Popravljaj, ispravljaj, jačaj, radi dalje. Nemojte da propustimo šanse. Nemojte da propustimo šanse pre svega za ono što nas čeka sutra, za budućnost. To je ono, mi danas pričamo sutra. Jer je sutra sve. Mi danas živimo za sutra. Ne zaboravljajući našu prošlost i istoriju, ne odričujući se i naše istorije prošlosti, to je nešto što nas definiše, to je naš DNK, ali mi živimo za sutra. Mi danas kad pričamo, pričamo šta ćemo da radimo sutra. Zato smo i kandidovali celu tu političku platformu kao Srbija sutra, Beograd sutra, Novi Sad sutra, Niš sutra, Užice, Požarevac sutra, Valjevo, Čačak sutra. Zato što počnemo pre svega da pričamo s građanima o tome šta su njihove očekivanja, ajde da kažem njihove probleme. Šta treba da radimo zajednički sutra da oni žive bolje?
Nije u fokusu infrastruktura, nije u fokusu ni most, ni pruga, ni metro. Sve to se radi da bi građani bolje živali, da bi bezbednije putovali, brže putovali, lakše nalazili parking mesto, da im deca sigurnije putuju od kuće do škole ili fakulteta, da imaju više vremena za sebe, za svoje porodice, za svoje prijatelje. Zato se ulažu u infrastrukturu. I naravno, iz ulaganja infrastrukture vam raste bruto društveni proizvod, a iz toga vam rastu plate i penzije. I sve je to povezano. Ko to ne razume i kome je to dosadno, taj nije dobronameran za naše građane. A možda to ne zanima ove koji dobijaju pare iz inostranstva i u donacijama, njih ne zanima kako zaraditi novac ovde. Jedina dobra stvar je ako te pare troši u Srbiji. Daj Bože. Da, ali samo pitanje. To je dobro. Jedina dobra stvar. Šta je najvažnije? Troše po kafićima u Beogradu na vodi ili voze se Sokolom. Oni se, pa da vam kažem, oni idu brzim vozom koje Vučić napravio na proteste. Ja još nisam se u taj voz. Mi još nismo, ali bi trebalo da vidim. Ali evo kad smo kod Novog Sada, da kažemo samo šta je najvažnije za Novi Sad. Tri mandata ste bili gradonačelnik Novog Sada. Šta je ono što biste dali kao savjet vašim naslednicima? Pa najvažnije se razvija, možda će i tamo trebati metro, ali tako? Najvažnije su... Uskoro. Pa ne. Mislim, još uvek. Mislim, ne. Ali najvažniji su ljudi. Ljudi su najvažniji. Mi moramo biti fokusirani na pažnju prema čoveku, na slušanju ljudi, razgovoru sa ljudima. I jedino merilo, kriterijum uspeha mora da bude koliko smo problema radili ljudima. Ono što smo kandidovali kao velike projekte, ali opet u fokusu ljudi jeste da se konačno reši pitanje gradske bolnice i imamo objekat koji je spremen, to je ova bolnica na Mišeluku koju smo radili za doba korone. Ona ima kapacitete da se pretvori u gradsku bolnicu i naravno da se tu izgradi novo porodilište. Na Novom Sadu treba, Bogu hvala, treba još jedno porodilište sa ove sremske strane grada. Izradit ćemo tri mosta i na postojeća tri, to je znači povećanje duplo mostova i time spasiti taj pritisak na saobraćaj grada. Da kažem, su to dva mostove, pričam i u bolnici mostove imam na ključe projekte, ali opet to sve radimo ne zbog simbola grada. Nije pitanje da mostovi budu simboli grada. Oni će vremenom izvesno postati simboli. Ali njih radimo, gradimo zajednički da bi ljudi brže putovali, da bi sigurnije putovali, da bi deca bezbednije putovali, da bi biciklisti bezbednije putovali, da bi ljudi komotnije živali, da bi manje se zadržavali sa saobraćajnicama. Gradimo garaže da bi lakše nalazili parking mesta. Rešavamo ta, to su životne probleme, to su životne stvari. A konkurencija da kažu, mi nećemo mostove, zaustavit ćemo investicije, otirat ćemo investitora, mrzimo Vučića i posvađat ćemo se sa svima. Pa sad ako vi ošte terati inat sami sebe, pa da izaberete takve ljude, pa vi ćete sebe da kaznete. Pa jer nek se svako zapita. A šta će biti sutradan ako pobede ovi koji nemaju nikakav plan osim da nekog mrze? I doće da nekog pobede. I kad ste pobedili, šta ćete da radite za građane? A kako će to građanima sutra da bude bolje? Koju ćete vi investiciju da dovedete? Kako ćete da podignete nivo ulaganja u obdaništa ili socijalnu pomoć? Ili kako ćete uopšte praviti bolji ambijent da budu veće plate i penzije? Šta ćete da radite po tom pitanju? Kako ćete da izgradite most? Kako ćete metro da rešite? Kako ćete da izmestite prugu u Nišu? Kako rešavate deponiju u Užicu? Šta je sa bolnicom u Valjevu i Čačku? To su pitanja na koje bi nismo čuli odgovor osim jedne liste, a to je Aleksandar Vučić, Srbija sutra. Oni su pisali raznim partnerima Evropskoj uniji, pa čak i Nemcima, da se povuku investicije, da se zaustavi investiranje u Srbiju. Pa evo, videli smo... Oni su pisali pritužbe protiv mosta u Novom Sadu, pišu pritužbe nekoj Dunavskoj komisiji, ne znam ja, da je već u Bernu, već je neka komisija. Zamislite, prijavljuju sopstvenu državu što se gradi most. Ali vi možete verujete da neko prijavljuje sopstvenu državu što se gradi most. To nema nigde, ljudi, to stvarno, mi smo sa približavom fazi potpune destrukcije. Ozbiljna bolest. I sad nekog će kaže, e pa to nam je interesantno, možda bi mogli baš za njih da glasamo što su interesanti na društvenim mrežama. Pa to što je interesantno ne znači da je bitno, poštovani... I da je odgovor bio ozbiljno. Vi ste rekli... I da samo dobro razmislimo svi. Šta imamo toga što je neko bahat ili bezobrazan ili agresivan? Šta to znači za naše živote sutra? Da li ćemo da živimo bolje od toga sutra ili nećemo? To je ključno pitanje. Sve ovo što pričamo, o čemu pričamo, mora da dođe u korelaciju odnosa. Da li ljudi od toga bolje žive ili ne žive bolje? Da ne kažem da mogu da žive gore. Kako čuvamo državu? Čuvamo mir. U miru se razvijamo. U miru možemo pričamo o metreu, o mostovima, o meštanju pruge, o građenju bolnica, rešavanju svih ovih životnih problema ili izazova za naše građane. Da čuvamo državu. Da ne ponize, da ne bace na kolena, da čuvamo naš narodno Kosovo i Metohije, da sačuvamo Republiku Srpsku, ali mir u regionu, to su zadaci. Ja verujem samo u odgovornu politiku, možda ona nije uvek medijski najatraktivnija,
u odnosu na one koji su, da kažem, interesantni, ali neozbiljni na društvenim mrežama. Ali verujem da je većina građana u Srbiji ozbiljna, zrela i da zna o čemu se glasa. Ogromne su pretnje... Da izbori nisu igre, ponavljam, ali država i gradove nisu igračke. Ogromne su pretnje i izazovi pred nama i ono što imamo priliku da vidimo u intervju Takeru Carlsonu, Jeffrey Sachs i u izlivu istine kaže bombardovanje je organizovano radi rasparčavanja Srbije, radi baze na Kosovu i jačanja vojne industrije. Da li su ti ciljevi njihovi i danas takvi kada se radi o rasparčavanju Srbije, bazu na Kosovu, imaju, otišli su umeđu vremenu i dalje od toga? Da mi čuvamo našu državu. Oni imaju svoje planove, mi treba da prepoznamo i razumemo šta su njihovi planovi. Ima ljudi koji su... Ovo rasparčavanje koje... Srbije, vidim da neki pa već... Pa vidite, oni su našu državu rasparčavali od 90. Ali rasparčavali su nam državu i 41. Oni su, to više puta se rasparčavao naša država. I vara se svako onaj ko misli da kada bi predao i prodao Kosovo, da bi se smirio situacija. Ne bi se ni tad smirao. Došao bi na red Republika Srpska, a onda bi došao na red neki drugi deo Srbije ili neki novi pritisak na Srbiju. Mislim, te priče da, ajde samo da odustanemo još od nečega ili da to progutamo, kako se to kolokvijalno kaže, nam se pokazalo da tu nije kraj, naprotiv. Nego pokažete znak slabosti, a onda oni koji nisu dobronamerni dolazu i nestaju. I nestaju. Pa ljudi su, Slobodan Milošević je mislio kao je pala krajina da je rešio sve probleme. A na kraju su ga odveli u Hag. A na kraju su ga odveli u Hag. I to je nam Vidovdan. Mislim, neozbiljno je verovati da možete da istrgujete sa onima koji su zlonamerni, koji dolaze sa lošim namerama i željama prema vašoj državi. Nije njima čak i cilj da rasparče Srbiju, nego da nema Srbije. Ja mislim da ti veliki igrače vole da imaju skup malih nesamostalnih država, ajde sad tako da kažem, da imaju te države kao ove što glasaju u jednim nacijama kako glasaju, koje na taster ili na mail glasaju, ne smeju da razmišljaju svojom glavom, još se hvale kako oni, eto, za Boga, su orijentisani prema tim centrima moći i prati nas taj usud vekovima na Balkanu da nikako, da balkanski narodi odluče o Balkanu i da međusobno se dogovore. Siguran sam da kada bi balkanski narodi sami mogli da razgovaraju, da bi dogovori, sporazumi, generalna situacija na terenu bi vam daleko, daleko bolje. I Srbi, i Bošnjaci, i Hrvati, i Albanci bi se bolje dogovarali da nema tih dušebrižnika. Ali uvek vam neko dođe eto, tu da posreduje, da bude od pomoći, od koristi, a često donese naravno samo probleme ili unese zlu krv. I šta imamo od rezolucije? Šta imamo od rezolucije? Pa evo i to je pitanje sada. Jer bolje danas u regionu, da li se više poštuju, neću da kažem da se vole, da li se više poštuju Srbi, Hrvati i Bošnjaci u Bosni? Daleko je napetije. Znači, ništa bolje nije donela rezolucija, a nama ste pričali da je to u kontekstu pomirenja. Pa kako pomirenje vi ste uneli samo razdor, otvorili Pandorinu kutiju i sada kreće merenje čija suza teža i uzdah glasniji. Pošto sada i mi moramo da tražimo da se isti stav zauzme i u našim žrtvama. Ako je neko narod koji je platio ogromne žrtve i propatio, to je srpski narod. Pa čekajte, vi nama pričate, evo genocid, pa nas ste proterali sa svih etničkih prostora. Preko milion Srba etnički očišćeni. Ste nas pročistili, ste nas brili sve svi krajeva, gde ste da gospod živo i malte ne pročistili. Istorijski srpski. Dobro ima Nele Karavić opasku, to treba naći, ali ne mogu da ga potpuno citiram. Napisao je šta se od 95. sve promenilo u svetu. Ali samo se jedna stvar nije promenila. Nijedan Srbin se nije vratio u Sarajevo. To sve govori. A naravno, pričao je o svom rodnom gradu. A ni na Kosovo. A eto. Samo da te priče koje oni nama pričaju, samo se nijedan Srbin nije vratio u Sarajevo. Vi nam pričate priče da smo mi ne znam šta je uradili. Pri tome mi moramo da razumemo i bol Bošnjaka i ono strašno što se desilo u Srebrenici, ali oni moraju da razumeju šta se strašno desilo isto Srbima u Podrinjskom kraju, i o zločinima koje smo mi pretrpeli, i o Sarajevu i o mnogim drugima, i da ne zaboravimo i Jasenovac, i Jadovno, i Pag, i Sisak, i da ne zaboravimo i Brod na Drini, o kojima nismo ništa učili, mi nismo čuli za Brod na Drini u školi, jedno od najvećih zločina Drugog svjetskog rata, gde su ubijene žene i deca od strane Ustaša, pa to niko, zbog bratstva jedinstva smo sve to gurali, kako se zove, u ćošak,
A oni ni tada nisu baš verovali bila sve. Ali evo zato Konaković sada poziva Vučića da dođe da se ogrne zastavom u Srebrenici. Mi znamo šta se dogodilo pre 9 godina i dan danas ne znamo ko je kriv. Zna se sve. Nije Konaković dostojan da proziva Aleksandra Vučića. Nije dostojan da ga proziva. Sve ti mi je rečeno na kraju krajeva. Nisu ista liga, što bi rekli klinci. Da. Pretnje miru u regionu su sve vidljivije i vidimo tu priču oko Velike Albanije koja je negde, možemo reći, u očima tog, tih naših partnera, ne prijatelja, partnera sa Zapada, kao da ne postoji. Rama šeta po Atini, šeta po Italiji, drži skupove, Kurti po Severnoj Makedoniji i evo kažu, Severnoj Makedoniji preti kosovizacija, ja mislim da je to proces koji je gotov. A za njih, na kraju krajeva, nažalost, a što se tiče... Moram da vodim računa, pošto sam predsjednik vlade, šta ću im zanimati. Na slobodnijem pitanju malo. Neki suseda i komšija, ali ajde da... Jednom sam rekao, pa je kao ministar vojni, pa je ispao problem da oni odmah to dožive, da ih nešto ugrožavate. Ja želim svima sve najbolje. To su suverene države, sigurno sam da znaju šta rade. Ali da ne ugrožavaju naš suverenitet. A vreme će... To je tačno. To je tačno. Mi nikome njih ne ugrožavamo suverenitet, a oni nama ugrožavaju. I to svakako nije dobrosusedska politika i dobri regionalni odnosi, ali to govori o njima, a i nama je pouka da znamo ko nam je partner, a ko nam je prijatelj. Crna Gora glasa za prijem lažne države Kosovo, dela teritorije Srbije... Ali evo da kažemo, Srbija je željna pobjeda i nacionalnog optimizma, to su vaše reči. Ja mislim da da. Ja mislim da je vreme za novi srpski optimizam, baš tada kad je najteže. Tada nam je potreban novi optimizam. Kada se nadaju ti najtamniji oblici ili kada je noć najtamnija, posle toga dolazi zora, dolazi novi dan. Ja mislim da je to ono što i predsednik Vučić pričao, ali mi svi zajedno moramo raditi, moramo da imamo veru. Veru da je sutra može biti bolje. Da živimo za to, da radimo za to, da ne pokleknemo. Da jako je pokušaj, ozbiljan pokušaj da nas neko žigoše i baci ljagu na nas. Upravo poziv na našu homogenizaciju, sabornost, objedinjavanje, svi zajedno. Ja verujem u jedinstvo i narode, i države, i crkve, i svih oni koji su dobronamerni prema nama, da zajednički radimo, da čuvamo državu, da čuvamo narod i da verujemo u to bolje sutra. Ali ne to kao malo sutra, nego zaista u bolje sutra. Jer ponavljam, sutra je sve. Sutra je budućnost. Mi pričamo sutra. Mi danas kada razgovaramo, mi razmišljamo onome što će biti sutra i živimo za to što će biti sutra. Tako da ja verujem da je zaista Srbija željna i pobeda i na neki način ovo oko rezolucije je naša pobeda u smislu legitimiteta, u smislu hrabrosti, odvažnosti jedne države, male države, po površini broj stanovnika, da kaže istinu. Mi smo otišli, Aleksandar je otišao tamo samo sa jednim štitom ili jednim argumentom, ali to je najsnažiji argument. To je najprobojniji štit, to je istina. I sa istinom smo dobili podršku većinskog dela sveta. To je za poštovanje i respekt. I neka to bude poziv na, ponavljam, našu svenarodnu sabornost, bez obzira na razlike koje imamo. Ne glasamo za iste stranke, ne navijamo za iste klubove, ne živimo u svi istom gradu, ali Srbija i ljubav prema državi i prema našem narodu mora da nas pozove i da nas objedine. Ne da bi neko bio duže na vlasti, a neko da ostane u opoziciji, nego zato što je ovo pitanje opstanka države i naroda. Ovo je pitanje opstanka svih nas. Ovo je pozivno objedinjavanje, a optimizam je potreban da bi gurali dalje državu u pravom pravcu, gurali, da bi išli u pravom pravcu i da bi nam se deca rađala i da probamo vratimo deo našeg naroda koji je nekad ono što se kaže trbuhom za kruhom otišao, odlazio u inostranstvo, a kako ovi rade u drugim državama, delo mi da rade nama u korist da se vrate naš narod u svoju otadžbinu. Hvala gospodine, hvala predsjedniče Vučeviću na gostovanju.